posetioci, dame i gospodo, dobroveče i dobrodošli na naše literarno-muzičko druženje. Moje ime je Bratislav i ja vas pozdravljam u svojstvu domaćina večeri. Zapravo, domaćini i organizatori večeri su Centar za kulturu Rakovica i književno društvo koje egzistira pri centru. I u njihovo ime upućujem vam pozdravljam. Koji su motivi našeg večerašnjeg okupljenja? Od strane organizatora, to je predstavljanje ili promocija autora Srđana Ćukovića i predstavljanje njegovog književnog stvaralaštva. To je inače ustaljena aktivnost našeg književnog društva. Sudeći po brojnosti posete, cijenim da ste vi imali više motiva za dolazak. Mogla bi biti radoznalost ili potreba da se iskaže poštovanje prijatelju, rođaku, drugu, kolegi, ili očekivanje da se nešto lepo dogodi. U svakom slučaju, naš zajednički motiv je da nam večer prijatno protekne, na obostrano zadovoljstvo. U tom cilju činit ću prvi korak, dajući svoj skromni doprinos osvrtom na sadržaj knjige uvaženog autora, knjige koja nosi intrigantan naslov Snovi za poneti. Uz vaše dopuštanje uzet ću bolju poziciju da vam izložim svoj tekst. Srđan Ćuković, Snovi za poneti. Bilo kad u toku života, čovjek se zapita kakva mu je životna misija i koji mu je smisao postojanja. Verujem da je potreba za stvaranjem suštinska odrednica bitisanja kod većine ljudi. U prilog tome govori i stara kineska mudrost da je čovjek ispunio svoju životnu misiju ako je za života napravio kuću, posadio drvo i napisao knjigu. Potomstvo se podrazumeva, ali može i da se zanemari ako su ova tri zadatka ispunjena. O suštini ljudskog postojanja u tekstu Danas je moj rođendan naš autor promišlja na sljedeći način. Suština ljudskog postojanja je u trajanju. Čovek koji za sebe ostavi delo, makar malo, obezbedio je sebi lični mir da će trajati i kad ga ne bude. Dakle, trajanje kroz stvaranje, eto odgovora na pitanje o smislu postojanja. Sledeći ovu misao, a potaknut stvaralačkim nemirom i ohrabren umetničkim darom, Srđan Ćuković grabi putem aktualizacije svojih potencijala. Piše i objavljuje dve knjige. Prvu pod naslovom Tražeći šarenu galaksiju 2003. godine, a drugu sa naslovom Snovi za poneti 2013. godine. Obe su prevashodno poetskog sadržaja, ali protkane i obogaćene kratkim proznim ili lirskim tekstovima. O čemu piše naš umetnik? Kako sam reče, citiram, piše i peva o životu, o svojim ljubavima, strahovima i o svetu u kome živi. Zatvoren citat. Stiče se utisak da mu je pisanje impulsivna potreba za iskazivanjem, odnosno pražnjenjem emocionalnog naboja, poput erupcije vulkana. I kao što je bela vulkanska lava praćena oluljem pepela, dima i gasova,
Tako su i njegova čista ljubavna ushićenja osenčena nejasnim strahovima, sumnjama, strepnjama. O tome on kroz pesmi iskazuje. Orfejski zanesen peva i stihotvori svojoj poetskoj muzi Irjani i Iri njegovoj životnoj saputnici. Njegove ljubavne iskazi katkad su nežni, kao tiča i žica sa njegove gitare, no često uzburkani i u neredu poput pogužvane i telesnim sokovima natopljene postele, u kojoj se ona blaženo prepušta snu, dok on smišlja nove stihove da je ujutru posle buđenja dočekaju na stročiću kraj uzgara. Zagonete je pitanjima, pogodi šta je, okruglo, senzualno, duboko, kristalno, čisto, otmeno i puno toga još, i na kraju kaže, sve je to prelepa ženo tvoje oko. U toj njegovoj dečačkoj razdraganosti nađu se elementi regresivnog ponašanja. U infantilnom zanosu poseže za izrazima tipa. Pišem ti porukicu, pobijem od želje da te smoknem, gricnem, da ti se uvučem pod suknjicu. U jednom stihu ispovedno priznaje, ne želim da odrastem. Ima pesama poput dnevničkih zapisa, kao u pesmi Subota, o običnom, ali ispunjenom danu, o čarima porodičnog okupljanja u skiflice koje mu je draga pripremila, ukusna pesma. O izlazcima u kafić, gde kulire uz kapućino, kratko piće i muzikicu. Piše i o ljudima i svokom šiluka o njihovim životnim problemima. Ima i onih pesama koje slobodnim jezičkim izrazom i stilom podsjećaju na rokerske stihove Bore Čorbe, uz koje se nasučuje i očekivani ritam gitarske pratnje. U pisanju koristi vezan i slobodan stih, ali ne robuje strogoj formi i zahtevima versifikacijskog umeća. Stiče se utisak da mu slobodni stihovi zvuče skladnije. Možda i zbog toga što strofe do strofe menja početni ritam, a ta neujednačenost manje smeta nevezanom stihu, više narušava rimu. Ta njegova razbarušena raspevanost i nonšalantnost nije u skladu sa izrečenim stavom. Citiram, nadahnuće je kao dijamant, brusiš ga, brusiš, a ono sve sjajnije i sjajnije. Verovatno ponesen željom da svoje dragulje što pre i što više prospe pred voljenom, zanemaruje potrebu za doradom za pomenutim brušenjem. Neobično je što u knjigu ugrađuje određeni broj pesama na engleskom jeziku, a da ih nije dao u prevodu. Za mene sa skromnim znanjem tog jezika ove pesme zvuče sasvim ok. Bojam se da bi prevodom izgubili na vrednosti lepoti kojom se inače doimaju. Pomenuli smo na početku da je knjiga protkana i groznim tekstovima, što u cilini ostavlja potpuniji dojam o literarnim sposobnostima našeg autora. To su kratke forme, tipa eseja, ogleda, lirskih refleksija. Jezgrovito i skladno saopštavaju lepe misli, mudre poruke i humorne dosete. Svakako pitko štivo. Na kraju, ostaje nam da se zahvalimo našem uvaženom umetniku, što nam je nesebično dario paket snova za poneti, a za uzvrat nije tražio ništa drugo, dok kad te snove proživimo, sačuvamo ambalažu u kojoj su spakovani za nekog drugog prolaznika. Hvala mu na tom daru, živno bio i puno stvarao.
Ja sam Milorad Roganović, urednik sam u studiju B i prijatelj Srkije, prema tome sve što čujete od mene, uzmite sve iz evo, je druga. Zamoljen sam dakle od prijatelja da kažem koju reč o njegovoj najnovijoj knjizi pesama i eseja, knjizi koja pravi rezime 10 godina njegove ćutnje. Da vas podsjetim, prethodna knjiga je izašla tačno pre 10 godina, zvala se Tražeći šarenu galaksiju i bila je zbirka pesama. Malo po malo, to što je napisao se nakupilo, on kaže, iskarao je među vremenu i komponovao. Dakle, nakupilo se i evo nalazi se sada pred nama. Svoje kompozicije Srđan je postavio i na društvene mreže, uz druge stihove i eseje, i te pesme sa mreže su deo ove knjige. Preko 120 naslova, poneki esej, par pesama, kao što ste čuli na engleskom jeziku, neprevedenih, po mnom skromnom mišljenju i ne postoje prevodi sa stranih jezika, već prebjegi. Inače, Srđan engleski odlično vlada i pesme su, ajde kažemo, ok. Uglavnom su lirske i ljubavne. Ima tu par šaljivih protestnih pesama, pesama sa slikama iz svakodnevnog života. Srđan piše i o svijetu oko sebe, ali najviše piše o svojim osjećanjima, o radostima, o tugama, o strahovima. Srđan je inače diplomirani pravnik iz Beograda, kompozitor je i pesnik. U životu je radio mnogo toga, ali kaže da se bavio pisanjem stihova od malena. Kao kompozitor bi je učestvovao na mnogim festivalima zabavne muzike, poput Beogradskog proleća, Mesama, Jugovizije, Menadžer Festa. I na nekima od njih su njegove kompozicije i pobeđivane. Neki ćete možda i prepoznati u ovoj knjizi. Njegovu pesmu možete da vizualizujete, da je vidite. Ne treba neka prevelika mašta za to, i to u čistim bojama, bez većih napora. Dva su obeležja ove knjige. Iz teksta izviru slike i muzika. Slika je slika sveta oko njega, obična slika njegove svakodnevice. Priče koje pričaju njegove pesme su jednostavne, oprane i čiste. One su iskrene, lične i duboko intimne, nekad i do bola. Tekstovi su pitki, razumljivi, pevljivi, pa nije ni čudo da su mnogi od njih i uglazbljeni. Kada ih čitate, čućete muziku, onu energičnu baladu koju ste slušali dok smo čekali ovaj početak, baladu puno ljubavi. Čim pročitate nekoliko redova, odmah će vam biti jasno da Srđan ima jednu, jedinu veliku ljubav, jedna se zove Mirjana. To je njegova supruga. Sve njegove nežnosti, pa i strahovi tiču se njegove supruge. Evo jednog primjera. U eseju Strah on kaže, jednom davno stvoren u nama kao povod iracionalnog bežanja u san. Od malena strah od autoriteta, kazne, bola, odjednom strah i prilikom spoznaje da je neko od dragih nam osoba pošao prevaranom putem sa koga povratka nema. Verni pratilac tokom samotnih časova i neprospavanih noći, uvek tako uznemirujuće prisutan, kao zubobolja sa kojom se mučimo satima pre nego što utonemo san i za koju mislimo da će nestati buđenje. Zemlja u kostima, trte mišića, često i tihi plač, koga ne možemo kontrolisati. Strah od nepredviđenog, od neuspeha, strah od neprijatelja, od raznih životinja, strah od gladi, nemaštine, rata, strah od fizičkog i psihičkog bola, strah od ružnog sna. Toliko mnogo strahova oko nas i u nama svakodnevno. I onaj tihi, potuljeni i sve jači i sve prisutniji strah od starenja i smrti. Kaže Srđan o strahu. On sanja otvorenih očiju i živi svoje snove. Snovi su čest predmet njegove poezije, otud i u naslovu knjige. Pišući o nama, Srđan ne dozvoljava da mu pesme uđu strahovi i demoni svakodnevice. On u svojim stihovima insistira na emociji, na čistoj, ljudskoj, toploj, bez obzira na vreme u kom živimo. Kombinacija sećanja i snova donosi onu nostalgičnu notu i podsjeća vas, pogotovo vas starije, pogotovo nas starije, na Beograd nekad,
na sankanje strnim ulicama, na klizanje na tašu, na Beatles-e, Stones-e i ostale ikone jedne, moram da kažem, prošle mladosti. Evo primjer. U pesmi Sjećam se, Srđan kaže, bilo je davno ili se možda nije ni dogodilo, ali ipak negdje u meni sećanje ostalo. Bilo je hladno, ali ponekad kaput, ali pod kaputom sve je gorelo. Od tvoje kose negdje u meni miris je ostalo. Sećam se zime, toplog čaja, sećam se sneg je veo kao bez kraja, sećam se u mojoj glavi bila je bura i talasi, poljubac smežan u obraz crven nalazi. Ima ljudi koji poput leptira prođu kroz život pišući sećanja po vodi, govoreći u vetar, ljudi koji trag o svom postojanju ostavljaju varljivom sećanju prijatelja i oni koji su ih znali. Oni ne pišu istoriju, odlaze tiho i eventualno ostaju zaboravljeni u urbanim jednostima. Na sreću, postoji oni drugi koji žele da ostave egzaktan trag o sebi i svom bitu. Srđan grčevito želi da za sobom ostavi svedočanstvo o svom postojanju. Njegov kredo je da svi imaju podjednaku šansu da budu manje ili više upamćeni, a on svoju šansu želi maksimalno da iskoristi. Svestan činjenice da je zaborav nešto što polako, ali sigurno prekljivo uspomene, on je sebi odredio i rezervnu varijantu, a to je da ga primete i upamte bar neki njegovi savremenici. To se osjeća u mnogim pesmama koje je napisao, a i piše u poruci koju on eksplicite, pomažući svima nama, na samom početku knjige poslao svojim čitaocima. Ona glasi, suština ljudskog postojanja je u trajanju, čovjek koji za sebe ostavi delo, makar malo, obezbeđuje sebi lični mir, da će trajati i kada ga više ne bude. Dame i gospodo, predstaviti nečiju knjigu, nečiju poeziju, nije baš jednostavno. Mnogo ljudi, mnogo ukusa, mnogo pesama, teško je sve to ugoditi. Ne želim i ne mogu da vam kažem da volite poeziju Srđana Ćukovića, nemam na to pravo. Želim samo da vas zamolim da njegovu knjigu pročitate, jer nudi pregrš toplih emocija i to na lepo upakovan način. Date rečima koje svako može da razume naoko jednostavnim, a u suštini ne baš tako lako. Zato je sa zadovoljstvo mogu da vam preporučim ovu knjigu. Ponesite sa sobom deo snova za poneći. Velika je šansa da ćete ponovo uzeti u ruke i da ćete im se ponovo vratiti. Čini se da je to ono što je i autor pišući ovu knjigu želeo. Za kraj, evo jedne Srđanove pesme. Imao sam kao dete neke svoje omiljene igračke, ali vremenom sam ih gubio, kvario i na posletku zaboravljao. Imao sam neke omiljene knjige, ali ne mogu da se setim mnogih detalja. Davno je bilo kada sam ih za njim učitao. Postojali su u mom životu filmovi, pozorišne predstave koje i danas pamtim, samo nekako nemam snage ni vremena opet da im se vratim. Bilo je tokom svih ovih godina raznih ljudi i likova koje sam sretao, no nekima sam imena zagubio, a neke jednostavno zaboravio. Jedino što me je pratilo tokom celog dosadašnjeg života, što me je podizalo kada bih padao, raznežavalo i veseljavalo, je muzika. Ona je uvek bila i zauvek ostala u meni, kaže Srđan. Dakle, neka te, dragi Srki, tvoja muzika i dalje prati. Od mene je podijel. Da je došao red da se ti obraćaš. Dobro večer i dobrodošli. Preemotivno je, mogu bih ja ovo sve da vam pričam i da ne čitam, ali ovako će da prođe lakše ako pročitam da nešto ne zabrinem. Ovo je trenutak koji sam čekao jako. Poslednjih 20-ak dana sam ga u polusnu preživljavao i proživljavao iz noći u noć. Potrudit ću se da ova večeras bude lepša od svih tih prosanjenih promocija.
Hvala vam svima koji ste došli da provedete deo svog vremena u druženju sa mojim snovima. Kako bih sa onima kojima se dopada to što radi mogao da podelim neke od tih snova, nastala je ova knjiga. Zato se i zove Snovi za ponedjeljak. I kao i na svim dodalama Oskara i drugim stvarima, ovo je moj životni Oskar, moram da napravim nekoliko zahvalnica. Zahvalnost pre svega nudim i dajem ljudima koji su me od svih vas koji ste ovde, koji me najkraće poznaju, a to su članovi književnog društva Rakovica, ispred kojih je dr. Bratislav Mardić dao uvodnu reč o mome delu. Hvala vam puno još jednom. Zahvaljujem se i ljudima iz Centra za kulturu i obrazovanje Rakovica, pre svega gospodinu Milanu Nedeljkoviću, direktoru centra, i gospodinu Igoru Ivanoviću, koji je dao sve od sebe da tehnika centra udovolji mojim prohtevima. Njega ne vidite, ali vas molim jedan aplauz za njega. Hvala mojim dragim roditeljima. Znam da negde gore gledaju. Tata je spreman kao i uvek na kritiku, jer od mene je tražio uvek najbolje. A moje bane, moja mama, koja je u mene ugradila ljubav ka muzici, poeziji i knjizi, sad otvara pasijans i sluša da li ću da zaplačem. Oni nisu večeras ovde, kao što rekoh, ali bit će tu dok god ja postojim. Tu su sa nama večeras i moji stričevi i braća koji predstavljaju običajnije istrajnosti Ćukova i Ćukovića. Hvala vam što ste došli. Tu je i moj brat Rade sa svojom porodicom, a naša zajednička sestra, njegova sestra priznakinja, Kaća, sada pomno iščekuje vesti iz dalekog Beograda, kao što u Stokholmu naši kumovi Lola i Bata, tužni što večeras nisu sa nama, očekuju da im javimo kako je promocija prošla. Ljubim vas. Svim svojim kumovima, prijateljima, onim iz detinjstva, onima koje sam stekao kasnije u ovom svom 65 godine dugom životu, ali i onima koje sam upoznao preko društvenih mreža, pre svega interneta, hvala vam za podršku i moj aplauz. Specijalna zahvalnost pripada jednom divnom čoveku osobi koja je večeras ovde. To je moja draga razredna iz 14. Beogradske gimnazije, profesorka srpsko-hrvatskog jezika i književnosti, gospođa Zora Pavlović. Hvala vam. Mislim da je deo svega ovoga na neki način sa svim onim trojkama koje sam dobio iz srpskog jezika počelo. Poseban doprinos ovoj večeri dali su moji prijatelji, gospodin Milorad Roganović i uskoro čućete i gospodin Vladimir Jelenković, a ono što nas vezuje je Studio B, radio stanica sa kojom smo i uz koju smo svi odrastali. Nisam ga video ovde, ali pretpostavljam da je ušao tiho kao što inače radi. Zahvaljujem se od srca ocu Nenadu Prodiću što je našao vremena da svojim prisustvom uveliča i ovaj veliki i srećan dan u mom životu. Na kraju, moja posebna i večna zahvalnost pripada mojoj Miri, mojoj muzi, prijatelju i ljubavi. Govorim još ovu rečenicu, hvala ti Mila što postojiš i što me bodriš i veruješ u mene, tvoja je ljubav moje gorivo. Dami i gospodo, moja supruga Mirjana. Hvala mi svima. A sada, dame i gospodo, gospodin koji je vlasnik jednog od nezaboravnih glasova koje su nas danima i noćima pratili sa Studija B, direktor Muzeja Nikole Tesle u Beogradu, gospodin Vladimir Jelenković. Očigledno da Studio B jeste jedno od tajnih spona ovog našeg večerašnjeg druženja. Dakle, oni
koji su, kako reče Srđan, odrastali u studiju Bela, kako Milorad Roganović dodade, a koji su uz njega i ostali. Mi smo među njima, ali sa zadovoljstvom se sećamo tog vremena. A ja se prisjećam u stvari kako smo se, naš večerašnji domaćin i glavna zvezda od večerašnjeg programa, upoznali. Srđan me podsjetio da je to možda jedan od onih prelomnih trenutaka koji nam se desi u životu i kad vam nešto krene u nekom pravcu koji niste ni očekivali da će vam se desiti. Dakle, moj kolega Ljubomir Vučković, muzički urednik studija B, inače jedan od najboljih poznavalaca svih mogućih muzika svih vremena, pustio jednu neobičnu pesmu Beatlesa za koju smo svi mislili da to niko nikad neće pogoditi šta je i šta je u pitanju. Međutim, Srđan kaže sam, nije verovao da će se desiti da to neko ne pogodi kada vidio da odgovora nema, prosto se javio i sve ostalo je istorija. Dakle, Srđan je posle toga bio poseban i specijalni gost studija B u jednoj od naših emisija, a onda je možda i to preokrenulo njegovu orijentaciju da se krene u muzičke vode, u kompozicije, u pisanje tekstova za muziku i naravno u vlasništvo jednog od poznatih beogradskih studija za snimanje muzike. Ali evo da se vratimo u suštini ovog našeg večerašnjeg druženja sa Srđanom. Dakle, iako je Milorad Roganović citirao ovu filozofsku kratku misao i suštinu Srđanovog postojanja, evo ja ću je ponoviti još jednom, da bismo i zapamtili ono kako je on video tu njegoševsku poruku ko znači ko živi, imao se vas da i roditi. Srđan to kaže na ovaj način, o suštini ljudskog postojanja. Suština ljudskog postojanja je u trajanju. Čovek za sebe ostavi delo, makar malo, obezbedio je sebi lični mir da će trajati i kad ga više ne bude. A evo Srđanove priče koje je nazvao neobično poređenje. Život je kao kuća sa više soba. Živiš u njoj i provodiš u njoj onoliko vremena koliko ti je zapisano. U svakoj od tih soba je neko poglavlje tvog života. Kad dođe do toga da te neko prethodno poglavlje na ovaj ili onaj način privede kraju, tu sobu zatvorimo i živimo dalje. Postoje neke prostorije u toj kući koje su zajednički. Kupatilo, kuhinja, špajz, dnevna soba, trpezarije i koje ne koristimo samo mi. Tu dolaze naši bračni drugovi, deca, familije, prijatelji. Oni od spomenutih koji to žele i zaslužuju, mogu u nekim od tih prostorija da nas posećuju i budu sa nama. Onoliko koliko to nama i njima odgovara. Neki od njih imaju u našim kućama svoje sobe. Kad požele, mogu tu da dođu. Kad nisu tu, te sobe su zatvorene. Ta zatvorena soba se kod naših baka zvala gostinska i ponekad bi se otvarala. Postoje i nove sobe u koje se odlučujemo da uđemo sami ili sa nekim drugim i to najčešće kad prođe neko vreme od zatvaranja neke prethodne sobe. Posebno su važne spavaća i radna soba. Spavaća je soba koju se odlučimo da neko vreme, određeno ili neodređeno, delimo sa nekim. U toj sobi dvoje ljudi koje je sudbina sastavila udružuju svoje snove. Tačnije rečeno, svako sanja svoje, ali se trude da oni rezultuju zajedno životom. To traje. Kod nekoga kratko, kod nekoga duže. Tu, nošeni emocijama, nošeni mnogobrojnim materijalnim i nematerijalnim razlozima, živimo maći ili više mudro, zavisno od količine kompromisa i poštovanja koje dajemo i dobijamo. Radna soba je specifična. Dozvoljena je za posetioce, ali nekako najviše volimo da smo njoj sami. U nju se sklanjamo pre nekih velikih odluka u svojim životima da razmislimo da se pregrupišemo. Često se u nju zabijemo i posle zatvaranja neke od soba iz naših prethodnog života. Tu odbolujemo. Tu u radu tražimo spas. Tu budemo sami sa sobom. Radna soba je neophodna i kao mesto gde se sklanjamo da nam niko ne smeta i gde mi nikom ne smetamo. I ja u svoje zatvorene sobe ulazim i prebiram po uspomenama kad god za to osetim potrebu. Tu su moje uspomene, tu su moje sećanja. Ponekad, kad se za to ukaže potreba i prilika, u njih dođem sa nekim
da zajedno podelimo neku staru priču i emociju. U neke, kao što je soba gde su uspomene koje imam sa svojim roditeljima, ulazim rado i često. U neke jako retko. Ne spadamo ljude koji neke od tih zatvorenih soba ne obilaze uopšte. Treba i njih provetriti, izbrisati prašinu, treba im dati neku novu perspektivu. Ali se trudim da i kad idem u njih, obuzdam svoje emocije. Najčešće zato da izbegnem čeprkanje po starim ranama. Što se novih soba tiče, mi nikad ne znamo i u tome je draž života koliko ih ima, koliko će ih biti. Srećni ljudi nemaju i ne traže puno novih soba. Pod pretpostavkom da je sreća kategorija koja je za sve ljude ista. Drugi pak idu u nošenim životnim rekama. Za novu sobu nikada nije kasno. Pitanje je samo da li se za to odlučiti i kada. Da li ući u nju i živjeti u njoj. Ta odluka je individualna i teška. Tu nema saveta, nema šablona. Ona zavisi od mnogih faktora, od kojih ja izdvajam jedan koji me vodi. To je nagon da se ide dalje, da se diše punim plućima, da se otvori neka nova soba. Svoju kuću ne znam nikome. Načinio sam je dovoljno prostorno, da u njoj imam dovoljno soba za danas, sutra, i dovoljno onih koje držim zatvorene. Na taj način čuvam ono što vezuje sve te sobe u mojoj kući. Sebe. Neko će reći da je to utopija. Neko da sam egoista, neki neće razumeti. Sve to su mišljenja onih koji uveče, kada zaspim, idu svojim kućama, a neki i ne znajući za to. Programe.
sad ću da prekršim dogovor i red koji smo napravili. Moram nešto da kažem ovde, jer ne bi bio ja ako se ne bi zahvalio čoveku koji mi je pomogao da moja muzika dopre do nekoga drugoga, a ne samo do mene i do najbližih prijatelja. Dušan Duda Bezuha, dame i gospodo, čovek koji svira Dušan i čija duša svira na ljudi pari. Uzeo sam sebi za pravo da pročitam jednu svoju pesmu, mada me je sramota pored ovakvih govornika, ali evo, pokušat ću. Pesma se zove Ne želim odrasti i pretpostavljam da onima koji me poznaju da je potpuno jasno zašto hoću baš nju da čitam. Onda kada mirno ležiš na mome ramenu, kada od ljubavi umorni ćutimo, svako sa svojim mislima. Onda kada se trudim da ne dišem teško, kako te ne bih previše ljuljao. U meni sve ključa, sve treperi u ritmu nekih, samo meni znani pesama. Kada mi nežno šapućeš ljubavne reči, kada me tvoja ruka mazi, a dah onako ovlaš dira, u mojoj glavi neka muzika glasna, neki orkestar samo za tebe i mene svira. Sam me prekriva, jezik zapeći, mešaju se mašta i java. Borim se da još malkice budem budan, da ti još neki put kažem koliko te volim. A otežali kapci, kao da gase dovod razuma do mojih usana i duša počinje da spava. I tada, kao i svakog časa, svakog trena kada sam s tobom ili kada na tebe mislim jedina moja, kroz vene mi osjećaj proleti, noše ritmom još uzbukanog srca, noše ukusom tvojih usana i tvoga tela i mirisom našeg ljubavnog znoja. Osjećaj blaženstva, osjećaj sreće, osjećaj da kao ti nikome voleti neće. I ta smesa boja, toplina, ritma i slasti baci me u carstvo dečačkih snova i prosto nikad ne želim odrasti. Priča o čekanju. Čekanje je jedno čudno stanje, jedna teško objašnjiva kategorija. Kao dete imaš neki red u kome se sve odvija. Čekaš i znaš. Osjećaš da će se kad određene stvari dogoditi, onda odrasteš i što si odrasli, tako sve teže možeš da se skrasiš. Hoće svuda preko reda, žuriš, juriš. Tu negde upoznaješ redove, šaltere, nervozu, kao i ti, tako i ostali oko tebe čekaju. Hteli bi brže, hteli bi preko reda, a nervoza raste. Pokušavaš raznim taktikama da se smiriš, da čekanje nekako lakše preguraš, brojiš stolice po čekaonicama, ljude, pločice na zidovima i podovima, čitaš unazad imena i nazive na vratima, čitaš neke novine i reklamne materijale koji su tu po čekaonicama odavno ostavljeni. Stupaš u kontakt sa drugim čekačima, kao slušaš i klimaš glavom, a misli ti samo na jedno fokusirane. Hoće li uskoro? Ta čekanja se sve više lociraju po raznim bolnicama, domovima zdravlja i lekarskim ordinacijama. Ljudi bi preko reda, žuri mi se, vada misle da će im biti bolje ako stignu kod lekara neki minut ranije. Tu tvoju frustraciju podgrevaju razni padobranci, vezisti, usporene medicinske sestre, kao i razna mitopoklon lica, nerviraš se, svađaš, psuješ sve glasnije, pretiš, a onda odlučiš da promeniš taktiku za sledeći dolazak. Ugrabit ćeš jako rano, zauzet ćeš mesto u redu i niko neće moći da te nervira. Naravno, da da foraju iz svojih loših strana. Prvo, mnoge primenjuju i drugo, oni koji idu preko reda i njihovi jataci koji ih uvode preko istog tog reda nehaju za one koji su ubledali od rano jutarnjeg buđenja i čekanja, neumrijani, gladni, umorni i iznemogli. A godine će prolaziti, ti ćeš neke posao završiti brže, negde sporije, uglavnom na čekanja, na mnoga maltretiranja od strane raznoraznih čuvara sistema koje je birokratski establishment postavio između tebe i tvog cilja, koji bi se jednostavno mogao nazvati brzo i efikasno rešenje problema.
Negde ćeš potplatiti te branioce bastiona, nedodirivosti, negde ćeš se puniti, vikati, pretiti, kad ih osvađati, a Bog me, i pošakati sa nekima koji beskrupulozno hoće preko tebe i mnogih drugih čekatora. Pokazujući neku glupavu superiornost u bržem ostvarivanju cilja, uglavnom, načinaćeš se. Sa zrevanjem, da ne kažem starenjem, postaćeš sve ravnodušniji, sve više ćeš poguglati, izgubiti želju za razne čekanja i da ih ubrzaš, i što je jako interesantno, uglavnom ćeš stizati da obaviš i posvršavaš na vreme sve što treba. Često, u zadnji čas, ipak, nekako na vreme. Tu i tamo će se bes i nervoza manifestovati, kad dana pređe meru, gunđanjem ponekom sokom, podizanjem glasa, lupanjem vratima i pretnjom službenicima koji se nađu između tvog problema i njegovog razrešenja. I sve više ćeš početi da uviđaš da ta žurba i nervoza u stvari malo pomažu. Shvatit ćeš da je put ka našem konačnom odredištu zacrtan i da ga ubrzavati na usputnim stanicama nema baš mnogo smisla. Čekanje, žurba, nervoza, to su samo neki od vagona kojima se vozimo ka tom cilju. Srđan inače vrlo često piše poeziju na engleskom jeziku kojom se na ovom služi. I evo prilike da vam pročitam jednu pesmu koja i meni puno znači. Posvetio je našem zajedničkom prijatelju sa kojim smo imali tu sreću i zadovoljstvo da snimamo kompozicije, a čak i nekoliko njegovih pesama da otpevam, upravo snimajući u studiju Srđana Ćukovića i takođe u studiju i uz aranžman već pomenutog Dulje Bezuhi. Boba Lakić je čovjek o kojem pričamo i koga, nažalost, nema više među nama. Ali evo pesme za dragog prijatelja koje je Srđan Ćuković napisao upravo našim zajedničkom drugaru. To a dear friend, if only we knew how precious our friendship would be, we would climb together every mountain, swim every ocean, every sea. If I was to make commitments and you to guess the future back, would we be more sincere? Would we be better men? So let's drown ourselves into our music, our notes and verses too. Yes, dear friend, that's what we most definitely should do.
priča koju je Srđan zapisao 10. marta prošle 2013. godine. Nosi naziv Jedan tužan početak proleća. Dugo već želim da ovo stavim na papir. Znam sam da će biti teško, ali na muci se poznaju junaci. Pa sam zato skupio snagu i evo idem ka ostvarenju svoje želje. Valjda je trebalo ovoliko vremena da prođe, da ideja sazri. Možda sam ja trebalo da dostignem zrelost, da mogu da je napišem. Tek priča se otkačila iz moje duše i evo je konačno posle mnogo godina. Nisam neko vreme išao kod mame i tate, bilo je hladno, padao je sneg, bio sam bolešljiv, nije mi se dalo nešto iskrsno. Stotina opravdanja koja uopšte nisu potrebna. Znao sam da mi oni to neće zameriti, a za druge koji bi to mogli, nije mi ni bilo važno. Uostalom, šta je par meseci? Kao da se u tom periodu mogu dogoditi kapitalne stvari. Život jeste brz i neuhvatljiv, ali 5 ili 6 meseca za jednu običnu posetu. Tako to izgleda kad i loše opravdanje postane opravdanje. Spremio sam se, kupio sam cveće i poneo cigare koje volim da mogu da zapalim dok pričam. Kad se opustim i kad im u sok i kaficu otvorim dušu. Vozeći se ka njima, kroz glavu su mi prolazile slike i tako stare. Iz vremena kad sam bio dete. Koliko su mi samo tada značili to dvoje divni ljudi, koliko su mi pažnje poklanjali, koliko su me boleli. Pa i kasnije, kad sam se zamončio, njihova dobra reč, njihov savjet, njihova briga i ljubav su se oko mene obavijali kao bršvin, čuvajući me od raznoraznih izazova, neprijatelja i virova, čuvajući me od sebe samoga, od pogrešnih odluka i izbora. Sjetio sam se studentskih dana, svog prvog zaposlenja, osnivanja porodice. Mama i tata su uvijek bili uz mene, davali mi podršku, bedeli i voleli me onako kako samo mama i tata umeju i mogu. Trpeli su mnoge ljude i stvari koje inače nikada ne bi trpeli zbog svog sina i njegove sreće. Bili su tu, neizmjerno voleći i dajući mi sve. Pogledao sam u retrovizor, osmeh mi je bio na licu. Da li su to oni govorili iz moje duše? Ne znam. A onda su otišli. Ne svojom voljom, jer niko ne odlazi zato što hoće. A meni je ostalo samo da u sebi nosim uspomene i da ih s vremena na vreme obiđem tamo gde su ostavili poslednji trag svog materijalnog postojanja. Nisam više pogledao u retroviziju. Nije bilo potrebno. Brzo sam stigao, našao parking i pošao na njima dobro poznati put. Ništa se na njemu nije bitno promenilo, osim lica koje sam uspod sreo. Bilo je tu onih koje sam već zapamtio, ali Bog me bilo i mnogih. Javio sam se onima koje sam poznavao ili mislio da poznajem i polako stigao kod mojih. Siv i hladan kamen me dočekao kao što me dočekuje posljednjih godina. Njihovi likovi, pogledi i dobrodošlice su kao i uvijek do sada bili od srca. Srećni što im je u posetu došao njihov sin jedinac. Ni reči prekore. Gde si sine do sada, jesi li zdrav, kako je kod kuće? Samo sreće, nek si nam živi zdrav. Počistio sam malo, oprao kamen, stavio cveće, zapalio sveću istim upaljačem kojim sam zapalio cigaru. Onda seo na kamenu stolicu sa strane gledajući njihove fotografije i razgovor je počeo. O sebi nisu pričali mnogo. Želeli su da čuju novosti od mene, pažljivo birajući šta i kako da im kažem. Počeo sam sa pričom, zaboravivši na zapaljenu cigaretu, na termos sa kafom, potpuno zaboravivši na vreme. Oni su me kao i uvek pažljivo slušali, gutajući svaku moju reč, pogledom njih, koji je nekako kroz mene išao u daljinu, ali me je usto grejao ljubavlju koju samo roditelji mogu da daju. Ni sam ne znam koliko dugo smo pričali. Sunce nekako zašlo iza drveća, ali jedan dan duž bio i jasan. Pijuckao sam kafu i palio drugu, treću cigaretu, objašnjavajući da nisam ovisnik, da zapalim veoma retko, jer sam to učinio sada, pa ko zna kada. Verovali su jer su znali da ih ne lažem, pa skrivali su me da jedni pred drugima ništa ne krijemo i ja se i dan danas to pravilno pridržavam. Čule su se ptice.
poneki vrabac, vrana, sve ostalo bilo nekako tiho. Nije se čula ni gradska bela, ni kraja sa okolnih terena. Samo prolećni vetrić koji je šuškao kroz još uvijek gole grani naslučivao i najavljivao dolazak još jednog leta. Pričao sam o svemu. O politici koja je tatu interesovala, o modi i muzičkim dešavanjima, o sportu, filmovima i pozorišnim predstavama, na kojima sam bio sa mojom Irom. O njoj su imali pregaš pitanja. Da li voli, da li pazi na mene, da li sam ja prema njoj dobar i čestit muž, da li planiramo godišnji odmor negde na moru i sve drugo što je interesantno. Kako bi kad se sa prijateljima nađu na partiji rendija uz nekom meze i domaće kolače imali novosti da im prenesu. Pričao sam im o knjizi koju čitam, o kompozicijama koje sam nedavno komponovao, recitovao sam im stihove iz njih. Pričao sam im o svojim prijateljima, familiji, Nemanji Posla, teškoj financijskoj situaciji, a oni su sve slušali i neprekidajući. Neke jako bolne i tužne stvari vezane za njihove najdraže, a naše najbliže, nisu mnogo potezali. Znali su da mi je i koliko teško da njima pričam, pa smo temu do dalje preskočili, odložili. Video sam samo u njihovim pogledima, da me razumeju i da me hrabre da idem dalje. Da veruju u mene znajući u potpunosti sadržaj, volju i suštinu moje duše i da me, što je najvažnije, ne kritikuju zbog odluka stavova i učinjenih poteza, jer me neizmjerno vole. Postojalo je hladno. Noć se polako spuštala, proleće još uvek nije zagrejalo vazduh, onako kako uvek. Pozdravili smo se, poljubio sam ih. Još jednom popravio cveće u vazi i očistio ostatke davno izgorele cveće. Pokupio prazne šoljice, karte i sva prilogoška. Maknuo je, okrenuo se i pošao. Suze u mojim očima nisu mogli da vide, ali sam siguran da su ih osjetili i da je njima teško. Kroz glavu mi je proletela misao da ćemo se ovako družiti još neko vreme dok se jednom ne nađemo na okupu. Negde gore, gde proleće neće biti razlog našeg sastajanja. Negde gde će naša ljubav ostati samo za nas. I hodajući polako ka parkingu, pomislim, doviđenje, voljeni moji roditelji. Doći ću vam uskoro da vam opet, dok mogu, glasno kažem, koliko vas molim. Imamo i jedno iznenađenje. Prijateljica koju 25 godina maltretiram kad god mi neka pomoć trebala nje. Žena koja fenomenalno peva, a pritom je cenjena glumica našeg narodnog pozorišta. Žena u čijim očima igra, smeje se i plače najnovija ili jedna od novijih knjiga naše spisateljice, gospođe Mirjane Bobić-Mojsilović, a zove se Poslednja šansa, naša draga Suzana Petričević, koju ćemo imati priliku da čujemo večeras, a svi koji želite, možete doći u Akademiju 28. 24. aprila da uživate u predstavi ako je niste videli. Suzana, izvolite. Večer svima. Ja sam drugarica Srkija, tako se osjećam da večeras i uživam u ovoj jednoj toploj, mogla bih tako nazvati, našoj ovogradskoj, beogradskoj emotivnosti koju mislim da svi negde delimo i mislim da je svi negde osjećate. Ova pesma se zove Igra snova i senki. Srki mi je poslao to preksinoć i ja sam, pošto mi se jako dopala, tako bila slobodna da je stavim na jednu od ovih društvenih mreža, da ne kažem, Facebook. Prosto je to bilo i u stvari me inspirisala ne samo da je tamo postavim, nego i da verovali ili ne uradim nešto što jako dugo nisam,
da stavim dve svoje fotografije na kojima se tačno vidi ovih naših 25 godina od kad nismo podelili neke nove stihove. Odnosno, znači, mene iz 80-ih i mene danas. I uz ovu pesmu su me onda, verite mi, toliki lajkovali, što bi se reklo. Eto, nadam se da to će biti i tagovanja posle ovoga. Zato što je ovo ženska pesma, u moru ove divne muške emocije ovde večeras, posvećene na kraju krajeva i nekim našim, da ih tako nazovem, bivšim životima, nekim našim davnim ljubavima, nekim velikim trenucima u našem životu, koji sad jesu prošlost i potpuno okrenuti u srpnjom životu njegove budućnosti i njegove velike ljubavi koje je našao, na čemu mu zaista, na čemu mu čestitam i divim se i mnogo mi je drago zbog toga. Znači, to je ženska pesma. Svaka žena bi poželjala da joj neko posveti ovakvu pesmu. Zašto? Zato što se radi o ogledalu, o trenutku kad se gledamo u ogledalo mi žene, a neke godinice su se desile. Sad ću vam pročitati knjižno. Igra snova i senki. Pogledaš se u ogledalu s vremena na vreme. Ne. Ne primećuješ da stariš. Iako u suštini, u sebi, ne mariš. A godine, kao da su te iznenadile, zatekle, osvojile, najuriš. Dok si ti bila slaba da se odupreš i da im pobedu pokvariš. Pogledaš ponovo i gle, čudo. Osmeh, sjaj u očima, lepota, svuda. I nije ti mnogo stalo do mišljenja drugih, još manje do njihovog nepristrasnog suda. I osjećaš kako u tebi još vri, još je mladosti, ludila, snova i sokova. Ti dobro znaš kako oce lika u ogledalu ume da bude velika zabluda. A onda polako, mirno, da ništa ne promakne, ponovo pogledaš. I kao da neka topla ruka, zaboravljena, kao da te dotakne. I vidiš lik koji je poznat, a i vlasnik je onaj isti. Stari izgleda dobro, izgleda super, sve je na broju, tu su sve te čari. A ja sve vreme iza zavesa nekih stojim, sakriven, nevidljiv, iza zavesa vremena, iskustva, spoznaja, zavesa teških, prašnjavih, starih, stojim i gledam te. Osluškujem, upijam, mirišem. Osjećam tvoj dah, iskreti u zenicama broj i trudim se. I odjedno, od nekud dolazi muzika neka, neki blagi kovitlac svesti. Ne, nije to košmar, to je pre lahor krvi u srcu, u duži, košmarić jedan, upakovan u tvoje čin, baš je tu. Uspeo da se smestim.
I dok ja tako sanjarim, molim te, pogledaj se još jednom. Samo, samo još jednom. I potraži tim pogledom sebe u meni. Da pokušam, ako mogu, kad se probudim, to stanje da opišem. Čita ili sluša moje pesme, neke tople emocije i neka nežna osjećanja. Na vama je da odvojite malo svog vremena i knjigu pročitate. Neke od kompozicija poslušate, sve su na YouTube-u, a ako neko želi, ja ću mu i snimiti na CD. Ne mogu vam obećati kada ćemo se ponovo sresti. Mislim, sličnim povodom. Obećavam samo da ću i dalje pisati, sve dok u meni ima ljubavi, snova, muzike i potrebe da sve to izrazim rečima. Do tada vas sve pozdravljam i hvala još jednom što ste večeras bili moji gosti. Kraj, međutim, što kažu, kraja nema, debela dama ne otpeva na kraju svojom, tako? Vidjet ćete na kraju još jedan spot, a ja sam tu da vas zamolim da ukoliko želite da kupite primjerak Srđanove knjige, to možete da učinite posle ovog spota u holu, a autor je voljan i da potpiše. Ne zaboravite, ovo ipak promocija knjige. Prijatno. Prije nego se razliđujemo, samo jedna informacija o našim narednim aktivnostima. Sljedeći ponedeljak, književno veče, u kome učestvuju Milan Stojanović i Božidar Mladenović, osnivači i članovi kluba pisaca Rakovice od 60. godina. Dobrodošli i uživajte u narodnom aktivnosti. Thank you.